I pozdrav Sokolu i Sokolice, evo nas u projekt Cars, posle one famozne epizode s trkanjem, rešio sam da odvozam s vama par modela auta. Neće ovo epizoda puno trajati, ali želim da vam eto pokažem šta su oni uradili. E sad naravno, kao što vidimo, ja sam ušao u Frape Platform. Znači ovde biramo stazu. Menjati stazu neću, ovo mi odgovara, ali modele auta ću menjati. Ovaj sam vozio, naravno testom, znači nećemo nikakve formane, ništa, nego idemo znači po jedan model od svakog auta, tako poznatog, znači nećemo ni ovog, to jest Aston Martin, ove starije nećemo. Eto, krenut ćemo od Aston Martina, da vidimo koji najviše paše, da kažemo da je, da nije previše napucan. Evo ovaj Bear, ništa. Naravno mapu Germani nećemo je menjati, na njoj ćemo ostati, pa idemo na stazu. Ok, Sokolu i Sokolice, evo ovako nam izbacio meni i sad oni kažu po, znači po defaultu je evo ovako namješteno, kao što vidite i kočnice, tako to mi možemo podešavamo, ali oni kažu da je to tako u autu. Mi nećemo ništa dirati, naravno, pardon, nego idemo na drive. Ok, krenuli smo. Vidite kakav. Majde. Ok, ova kamera najviše mi se sviđa. Ima ogroman zvuk. Ovo ovako volim. Da vidimo koliko je on sta... Vrlo je loš sa kočnicama. Odmah mogu da provalim. Gdje sam se ja zaznam? Tu je odmah i hitna pomoć. Ovdje je trava, znamo da ne smemo damo gas. Ovo nam je naravno iz perspektiva kacige. Kočica mu je... I ima tu snagu. Ima tu moć, dobro, ipak je Aston Martin. I sad, naravno, posle onih famoznih trka, rešio sam da je to uđem, da ispravimo sve modele, pa sad ne znam koliko će bude epizoda, naravno ovo nije serijal, kao što smo rekli, projekt Car nije serijal, može da postane. Šta hoću da kažem, šta sam ja zvanično teo da kažem sa ovom igricom i sa ovom predstavljanjem, ovo je, opa, je moja greška, sa predstavljanjem ove igrice. Da sam ja ljubitelj Gran Turizam. Ja sam na Sonyu planirao da uzmem Gran Turizam 7, međutim nema potrebe iz razloga što ova igrica nam sve donosi. Ako u nekoj daljnoj budućnosti budem imao nameru da i uzmem Gran Turizam, eto, uzet ću ga, ali mislim da nam ova igrica donosi sve. Ja ću naravno dok vozim do testiram ove automobile ovako kamere minjati. I zbog nas, i zbog vas, i koja greška. Iako imam indikator s leve strane, znači greška. Mnogo je brz, mnogo je jak auto. Ok. Op. Moram da se fokusiram. Da. Da, jako su mu loše kočice, mnogo je brz auto i ovaj Aston Martin nije predviđen za neke trke malo ozbiljnije žanra. Ili, na primjer, morate, znači da, vežbati sam ju mnogo. Da, Aston Martin, prvo vozilo završeno,
Idemo da vidimo koje ćemo sledeći. Pa ajde. Ok, Sokoli su kolice posle Aston Martina, idemo znači na Audija. E sad, ovako, ja ću gledati da biram nekog normalnog Audija, ovog smo čak i vozili u trci. Ne, ovo su mi baš preterani. Ovog sam bio vozio katastrofa od auta. Aj, njega ćemo probati, nije neki sportak, ali ne veze. Ajde, idemo na taj Audi, pa krećemo. Ok, Sokoli su kolice, idemo da vidimo po defaultu šta kažu, door brakes na 50, ok. Ok, ništa, idemo da ga vozimo. S obzirom da je ovo mali auto, ne očekujem ništa specijalno od njega, kao što upravo vidimo, ubrzanje je katastrofa. Audi A1. Ali ajde da vidimo tu njegovu stabilnost na stazi. Ja nisam teo da vozim one baš automobile koje sam vozio i da vidimo iz svih perspektiva kako on izgleda, kočnice, da vidimo, da, katastrofa kočnice, naravno. Čujemo i škripanje tih kočnica, stabilnost, ok, skale od 1 do 10, neka blaga trojka. Ubrzanje, mršava četvorka. Ima on tu neki drift svoj. Sad sam krenuo da vam pokažem auto, ali to bi trebalo pravcu, ovo je moja greška. Nije do auta. Moja greška. Znači, stvarno nije do auta ovo bilo. Sad, naravno, vidjeli ste... Gadost. Vidjeli ste moju perspektivu kada vozim i kad se trkam. Zašto? Zato što je malo otežano. Ja stvarno volim ovako da vozim, zato što je realnije. I smatram da bi se trebalo ovako da vozi, znači. Iz kog razloga? Zato što... Igrica je urađena realno, ali zbog ovog testiranja mi ćemo voziti, obično volim i ovu perspektivu. Malo je zeznuta perspektiva ova, ali šta se radi. Šta ja znam, pretpostavio sam da će ovako da bude. Evo sad ovaj pravac da ga vidimo kakav je. Ima i oštećenja, naravno. Znači, sve su realno odradili. Nije loš autić, mislim... Ajde, čoveč, ali ne. Stvarno, moj loš izbor. Tako da za ubuduće da znamo da nećemo ovakve automobile birati. Ali što se tiče Audija, stvarno ništa specijalno. Ne sviđa mi se ni jedan model. Sem onih sportaka koje smo vidjeli, jel tako? Ali ti sportaci su malo ozbiljnija priča. Vozit ćemo ih u drugoj epizodi. Hoću sve modele da probam onako koji mi se svidi. A zašto sam izabrao ovaj A1? Zato što sve sam vozio. I onog starijeg, mislim da je ono A3. Sam vozio i onaj posljednji, znači sve sam vozio, ništa mi se to nije svidjelo, bez naravno sportaka, eto završili smo. Ništa, idemo na sljedeće vozilo. Ok, znači posle Audija, znači pričao sam o ovoj sportaci. To su malo ozbiljniji, ništa, mogli smo, i ovo mi je neki sportak. BMW, sad, vozio sam ovaj... Katastrofa, odmah da vam kažem. Vozio sam ovaj u trci, to smo vidjeli, nije ga i nećemo. Ovog nisam, BMW M1. Ali on mi je nekako... M3 320. Da li smo ga vozili? Ne mogu sad da se... Ovog nećemo.
M3 Getech, pa dobro, ovo su malo ozbiljniji, da. Da, ovo nećemo. Sad. Uf, kako bi ovaj provozio. Ajde, idemo njega da probamo. Ajde. Ok, sokol iz okolice, da vidimo ovaj... Ohoho. Kočice su mu malo pojačane. Dobro, ok. Drive, da naravno ga vidimo pre kretanja. Pogledajte vi ovo sokol iz okolice. Pogledajte tog lepotana. Ja onako ne mogu da kažem da ne volim bebe, ali ovo obožam, ovo obožam. Ajde da ga pustimo u što bi se reklo, da vidimo zadnja vuče u pitanju, da vidimo start. Uf. Uf. Dobro. Uf. Dobro, nisam zadivljen statnošću. Kočnice, stabilnost. Kočnice od 1 do 10. Osmica sokolovi skolice. Da. Startnost, petica. Jako su mi nadjeli. Ok, kočica mu dobro radi. Ok. Sad ćemo vidimo stabilnost. Još ga nismo ni tu. Evo, sad sam ga uhvatio da vidimo kako će na 80 da sada se ponaša u krivinama. Kažem, startnost mu je katastrofa. Kočice su fenomenalne. Dobro. Sad naravno mi možemo na namjestu. Startu da on bude startniji, jel te? Ovdje sam ja odmanuo. Ok, znam. Sorry. Odmah će penal da mi zreku su pluskalicu. Uff. Sad sam već video da imam lošu startnost. I sad sam video da ta stabilnost nije neka. Da, tu se tiče kočice, tu nema šta. Ok, 117. Lepo, ajde sad da ga razlučam. I više nema brzina, 150, ne mogu više, ne smem. Evo ću se spucati ovde. A to nam nije cilj. Ok, ovdje je hitna pomoć čak za slučaj, pošto je ovo najgore i krivina. Jedna od najgore i krivina, ok. A lepo, mislim, stvarno mi se sviđa. A zašto sam uzeo ovakve mape i neću da vam menim mape? Zato što sam je već naučio i stvarno je lepo da idem. Ok, smiri se. Delom je moja greška. Ali u suštini da, lepo se ponaša, jedino, eto, sad nešto za trke ozbiljnije. Jer tako to nije. Ovo sad su se slupili, jeste moja greška, malo sam previše zaleteo auto. Ali u suštini lepo se ponaša BMW i ok, lepo. Idemo na sljedeći. Sljedeće vozilo, vidite, ovo je Cadillac-a sam vozio, lepo se ponašao. Ovo ni ne znam šta je, ali poznato je. Ovo nećemo ni da gledamo. Šta je ovo, Crown? Ne, formula nikako. Fordovi! Ćemo jednog Mustanga, a? 2x2 ili ovog? Ford Mustang GT. Auf. Auf, ali me sad izaziva. Ford Mustang GT.
Ford Mustang Boss ili Ford Mustang, ovaj starić. Idemo. Kakav zvuk, ajmo da čujemo šta oni kažu. Dobro, break, dobro, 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 pa, u principu. Idemo naravno s okolice, da ga vidimo. Ajoj. Pogledaj, a čujte zvuk. Ajmo da vidimo tu čuvenu startnost. Ustam ga. Kako me je bacio, sačekajte još jedno manje. Lud je bre, šta je ovo ljudi? Jel ovo može se vozi? Hajde vidimo. Ovo je zver. Ali... Zver. Dobro. Kočnice mu nisu na nekom zavidnom nivou. Ali, nemate pojma koliko on grebe. Vidite šta on radi. Da li je ovo realno? Šta je ovo? Znači, pazite, ja Ford Mustang znam da je jako auto. Pušte ovo. Kao ovaj motor. Kao ovaj motor, kako se zove? Jao, sad sam zaboravio. Sjetit ću se, no ele, baš tako kao taj se čuje. Dobro, mi znamo da je Mustang. Ali pogledajte koliko ja moram sa njim blago da ulazim. Znate kako, nije sve, ne mogu, stvarno. A što se tiče startnosti, devetka, šta? Mršava devetka. Ajde, evo, pustit ćemo ga ovdje. Ajde, ovdje ćemo malo agresivnije da postupimo sa njim, da vidimo kako se on to ponaša. Koliko on stabilan, dobro, slatka. Nisu neke krivine sad nešto specijalno velike, ovdje ćemo malo kočicu, malo gas. Da. Ne. Ne, jako je loše auto. Za trke, za ovako da se vozimo, dobar je. Ali, ne. Drago mi je da čujem ovaj zvuk, drago mi je da vozimo Mustanga. Ali s okolice kulice za kontrolu ili za nešto drugo, ovaj auto. Sad imamo veliku krivinu i ja moram mnogo ranije da kočim. Jel, da li on težak? Šta se dešava? Ne znam, ali u suštini on baš mu treba. Vidite ovo. Te teško ga kontrolisati. Zver jeste, zadnja vuča, sve to stoji. Ponjaža ogromna, kubi kaže da ne pričamo. Ok, ovdje nisam smio gazda stisnem. Razloga što bi me pojeo. Ovdje ćemo pustiti samo gas. Okej, ovdje sam se prošao pod zezno. Isto s onim autom, ako se sjećate. Da, ovo jaki automobili, ovu krivu vole. BMW je lepo bio prošao. Ali sad za razliku od BMW-a i od Mustang je startan. Ali su mu loše kočice. Naravno, opet kažem, mi možemo ovo da naštelujemo, ali stavit ćemo kako oni kažu da jeste. Šta da vam kažem? Mustang 2x2,
kažu da je 2 puta 2, da je na sve 4, ne vidim to. Idemo na sledeći. Bio sam se kao Harley Davidson, se čuje, ja obožavam Harleya. Ljubitelj sam Harley Davidsona, nažalost nemam finansijske mogućnosti da kupim, ali taj motor bi sigurno kupio uživo, to je motor za uživanje. I ako ćemo o motorima, ja Harleya obožavam. LMEO, možemo da vidimo ovdje specifikacije, znači top speed na 140, horn power 271, bla bla bla. Tako da, eto, znači možemo sve da vidimo, imamo mogućnost, ali eto, ja neću da gledam koliko je on jak, koliko ima konjskih snaga, bla bla bla, jer me to stvarno ne interesuje. Idemo na sljedeći model, a to je Ford. A Forda... A ja hoću u Ford da idemo, a Ford Mustang. Batalite, zanemarite. Idemo na sljedeće vozilo, naravno formule ćemo da preskočimo, ove automobile ćemo da preskočimo. Gineta nikad čuo, Gineta. Da koju Ginetu da uzmemo? Ajde eto malo da se razbaškarimo, znači sa tom Ginetom, ajde između ova dva, nekako mi ovaj delo je moćnije, pa i njega da probamo. Ok, sokoli su kolici, da vidimo šta oni kažu, up, break, dobro, znači pojačane su mu kočnice, ok, pre drive-a, naravno da ga vidimo, i da uradimo to naše famozno, ovo je već ozbiljan model, i ovo sam uzeo sportsku varijantu, a šta da radim, se malo razvajaškane, ajmo da vidimo tu startnost. Ok. Da li je moguće ovo? O, znam, sve mi je jasno. Ne znam šta se desilo, sad ću da vidim. Pipnuo sam u kočnicu i tu je krenuo da gubi kontrolu. Dobro, kočnicu. Obećava. Kočnice, kočnica, stabilnost, neću joj da ocenjam, ušao sam u pravu, moja krivica, ok, počeo, da, stabilnost, šestica, ne sviđa mi se, nikako, au, znači vukao sam da skrenem desno, a ne. Oh. Okay. Oh. Okay. Mislim, pazite, lepo on šalta, to sve stoji. Ali... A da, gubi kontrolu. Loši. Uff, ne znam kako se zvala, Vidra. Ali zvuk ima moćan, evo da ćemo ga pustiti. Ajde sve, pokaži što znaš, šesta brzina, 156, 157, ovdje mora početi. Ala reži, test sport kaže. Okej, ajde. Daj mi ga po gasu. Daj mi ga, pokaži šta znaš, pokaži tu zver u sebi. Bravo, dobra je stabilnost za sad, odlična, superica, ovdje je zajebana krivina. Dobro, izvuka. Išu, koje mogu da vam kažem, Au, zašto?
zašto je sad to uradio? Znači, pazite, ja sam stisnuo kočnicu i kad sam krenuo u krivinu, pustio sam je. I on bi trebao da je iskontroliše, međutim, on je izgubio kontrolu. Ne, ipak ne, idemo mi na sljedeće vozilo. Ne sviđa mi se nikako, ajmo dalje. Gineta. Dobro. Zdravo. Mazda. I šta od Mazda imamo? Šta je ovo, neki džip? Ajde vidimo kako se to ponaš, ajmo. Pogledajte, idemo ja uspuh. Ajde vidimo šta kažeš. Ok, isto kao i onaj, dobro, malo su tu, dobro. Ok, naravno, hoćemo da ga vidimo. Op. Volan kontra smeru. Pogledajte, idemo je. Ajde ga čujem. Pustio sam gas, majke mi vam kažem, ej. Gledajte ovo. Čekajte, ja stavim na sredinu. Pazite ovo. Oči. Šta je ovo? Šta su hteli svojim autom da postignu? Ali ljudi, on... Ne, on ne može da se kontroliše. Šta je ovo, kosačica u pokušaju? Dobro, čemu? Ne razumem. Ne, ja odustam od ovog auta. Još jednom ću probati, ne. Ne, ovo ne može da se kontroliše, ljudi. Ne, upravi da ne priča. Vidite ovo. Ja njega ne mogu da izvučem. Evo, ja držim pravac, evo. Evo, samo gas. Pogledajte što on radi. Red Bull. I prekržim. Jeste, da. Ali... Koja je svrha ovog auta, šta? Ne, odustajem od ovoga. Ok, da vidimo, šta? Power... Horse power, 1200. Katastrofa. McLaren. I šta ja da radim sad s McLaren? McLaren. Ajde, ovaj ćemo da probamo. Ok, sokolovi su kolice, dobro, ovdje je malo smanjena ovaj, i kočnica, brake bar, dobro, ništa strašno, auto lepo radi. I brutalno izgleda. I ajde vidimo tu startnost njegovu. Da, pa stabilnost. Pogledajte kako se odmah otvorilo ovo. Sad ćemo vidimo prilikom kočenja. Ajde ovdje nećemo, da vidimo ovako. Aha, nice. Okej, wow, bravo, odlično. Nema, devetka čista za kočenje. Devetka čista ko suza.
sad ćemo, nećemo još da idemo, interijer da ne pričam, nećemo još da idemo u stabilnost. Evo kako se ponašali posle one Mazde. Dobro, moja greška je bila, nije do auta. Dobro, ali što se tiče one Mazde, ovo je savršenstvo. Ovdje čak i ne koči. Evo, ovdje ću morati. Sad ću dobijem upozorenje, naravno. Okej, kočnica, odlično. Lepo savlađuje krivine. Dobro, odlično brzanje, ne, to je prava stvar. Nema, kočnica je savršena. Savršena kontrola vozila, ovo je ono što se traži. Malo sam ja zagrebao travu bio, zato me je zbacilo. Ovdje ga pustim, ajmo, 160, ne, moja greška, da, znam, nema, auto je savršenstvo, moja greška ovamo što sam ga pustio u travu. Što se tiče samog auta, nema tu šta, ovo je to. Devetka, čista devetka za kontrolu, znači za stabilnost vozila, na, to je. I pored toga što znam da je ova krivina jako opasna, i pored toga što sam mu dao devetku, bio sam uveren da on može to da izvuče, ali naravno ne može. Nije ovo Dakar Rally Sokole, nije ovo Sokole i Sokolice, ono što se traži, ali auto je savršen. Idemo na sljedeći. Ok, što se tiče McLarena, svaka čast, odličan auto. To je to za sad. Mercedes. Njega smo vozili, vidjeli ste, katastrofa od auta. Njega smo isto vozili u trci, ovo neću im da pričamo. Mercedes-Benz SCS AMG. Ajmo njega, sokoli i sokolice, idemo na start. Ok, sokoli i sokolice, ajde da vidimo. Dobro, slični su. Pardon. Au, kako izgleda, pogledajte vi ovo, lepote, ja sam ljubitelj Mercedesa, ajmo da vidimo kako se on to čuje. Startnost, od 0 do 100, dobro, okej, lepa startnost. Gledajte haubu kako se trese, koja je to snaga, kočnica, Znači, kočnica mu je... Interijer je lep, nema tu šta. Kočnica, šestica. Da vidimo sad i stabilnost kakva je. Koliko mu treba. Dobro, ušli smo u travu. Dobro. Sad startnost nije nešto sad na nekom nivou. Ok, kočica je dobra, ali moramo malo vežbati sa njim. Ok. Stabilnost, klimala. Razmatram između ospice i sedmice. Okej, ajde sad da vidim. Ubrzanje. Dobro, imamo lepo ubrzanje. To mi se sviđa. Pa dobro, eto. Ajde za stabilnost, ospice najde. Okej, stabilan je.
Ne mogu da kažem da je loš. Op, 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 op. Dobro, dobro, izvuko je on tu. Okej. Dobro. A, red. Ne može ništa specijalno s ovim vozilima da se sad uradi nešto, nešto ekstremno. Iz razloga što oni nisu predviđeni za to. Dobar, odemo, nisam stisao nikakvu kočicu. Pokušao sam i uspeo da se, što bi se reklo, ista... Uf, uf, sad je izgubio, sad je izgubio kontrolu. Sad je izgubio kontrolu. Sad sam bukvalno gledao da ga iskontrolišem, ali ne, gubi kontrolu. Nije to vozilo nešto sad specijalno. Ali dobro. Nisam zadovoljan ovim Mercedesom, ali dobro, Mercedesi nisu baš poznati kao neki sportski modeli. Idemo s okolice kolice na posljednje auto, jer prošao sam pola sata, neću da vas davim svojim testiranjem, bit će još, naravno. Ajmo! Ok, a posle Mercedesa, naravno, preći ćemo na Mitsubishi. E sad, što se tiče Mitsubishija, ja sam ovaj vozio, ali davno beš. E sad, ovog ću da zanemarim između ova dva, ajmo ovaj. Znači, posljednji auto za ovu epizodu. Idemo. Ok, šta nam kažu? Kažu nam da je dobro, 50-ica, dobro, ništa strašno, ok, kažu da bi trebao da bude stabilan, volan tamo da ja ne volim, dobro, lepo se čuje auspuh, ovako, ovo više hromiran, jeste, hromiran je, ovo izgleda fenomenalno, ajde čujemo motor i da čujemo, da vidimo tu startnost. Dobro. Dobro. Stopka. Ok, bit će od njega nešto. Da, vidimo sad kočnice. Stabilnost vozila. Ok. Dobro. Dobro. Opa, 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 iščupo je. Iščupo lepu stabilnost za sad ima. Koliko mogu da vidim, dobro, kočice su isto ok. Interijer, pa solidan, ne volim volan na kontrasmeru, ali dobro. Pa ajmo za kočice da vidimo šta ćemo da kažem. Kočice. Kočice o ospica. Ne znam sad šta je ovo trebalo da znači, zašto je toliko posrnuo. Ok, da, stabilnost mu je loš. Stabilnost prilikom nekog velikog kočenja napravi se loša. Sad, možda i budem napravio jedan segment testiranja gdje ću iz dva ugla da vam pokažem kako ja vozim, znači, i da vidite moje kontrole, da ne bude aj ti si smotan, ti ne znaš da voziš, auto je fenomenalan. Ne, u nekim delovima ne znam zašto auto izgubi kontrolu, pustim bukvalno sve. Tu mi je prst na kočici u slučaju da mi treba, ali... Evo, ovdje je, na primjer, poskočio i izgubio je kontrolu. Još nisam kontrolu ocenio, obično ovdje već ocenim, ali ajde. Vidite, nije nešto isto savršen brz, ali dobro.
Da, baš bi to, baš bi trebalo se zaustaviti. Ajde da vidimo ovu krivinu kako će zvuči. Dobro. Dobro. Dobro, eto, iščupuje. A dobro, stabilnost. Eto, mosvica isto. Eto, mosvica. E, i kad tačno kad sam mu rekao da je ospica... On je izgubio tu stabilnost. Ali dobro, evo, iščupuje sada. Poslušao me sve što sam mu rekao. Okrenuo se lepo. A taj ja znam, mislim ono, okej, ajde, ne, ostajem, osmice neću da povučem. Naravno, postoji oni automobili da definitivno, znači, neću ni da vozim takve automobile kad su krševi. Mazda je bilo pitanje, ne kao džipić, katastrofa vozim. Eto, Sokolovi i Sokolice, to bi bilo to za ovo deo testiranja. Idemo u meni i da se odjavljam. Vi Sokolovi i Sokolice, ja bi sa ovom Mazdom završio ovu epizodu. Snimamo bukvalno duže od pola sata, neću da davim. Bit će još epizoda, naravno, završit ćemo sve automobile, znači stali smo na Mazdi. To je to, Sokolovi i Sokolice, lajkujte, pretplatite se, vidimo se u nekom sljedećem klipu, vlogu ili bilo čemu drugom. Ako vam se sviđa isto ovaj klip i ako smatrate da treba da počnemo neki serijal sa Project Carsom, vi naravno dole u komentarima mi jeste napišite. Za Colin McRae Rally se razmatram i vidjet ćemo šta ćemo tu raditi. A što se tiče ovog Project Carsa, nastavit ćemo u sljedećoj epizodi, naravno, testiranje naravno daljih automobila. Imam i u vidu da i testiramo sve formule u igrici. I onda poslije toga možemo odvozamo još jednu trku i normalno, ako se otvori prilika za serijalom, počet ćemo serijal, mada mi već imamo 3 serijala. Tako da, dok ne završimo serijal, ne bi ništa više gurao od serijala, tako da, to je to, Sokolice. Da, više ne dužim. To bi bilo to. Ćao, ćao!